6. Уровень 30-0. Уровень 30-0. Заряд точно фугасный, заряд умеет, один снаряд молоток. Когда мы заходили на Волчанское направление, по нам отрабатывали FPV-дроны. Вот на люке командира танка можно видеть несколько отверстий, которые прожгли. И при этом экипаж остался весь цел. Боец с позывным «Сомали» группировки войск «Севера» рассказывает об одном из выходов танка Т-72Б3 на прямую наводку, когда расстояние до цели не более 2 километра. Работали по врагу, засевшему в многоэтажках Волчанска. 4 выезда у нас было за один день. По нам прилетала ответка, прилетали FPV-дроны. Мы только приехали на позицию, нам сразу в лобовую броню танка, примерно под правую гуслю, залетело сразу 3 FPV-дрона. То есть они прожгли броню, прожгли гусеницу, но, слава богу, танк не разулся. И таких заходов у экипажа «Сомали» было 7. В первый раз, говорит, уже после возвращения с задания руки дрожали. Ты чувствуешь, что ты вернулся, ты живой. И то, что ты сделал, это уже наводит на мысли, что тебя кто-то оберегает. У нас в батальоне есть понятие «танковый бог». Поэтому мы всегда возвращаемся живыми. Выстрел! В бою огонь из танка по врагу точечный. Успех боевой работы зависит в том числе от правильного выбора огневой позиции. Так выглядит защита от FPV-дронов. Если кумулятивный снаряд сработает об сетку, пострадает только она. Сама башня, экипаж и боекомплект внутри останутся целы. Dobro večer, poštovani gledoci. Vi gledate Aktuelnosti, a moje ime je Sanja Klisarić. Sa nama večeras u studiju o svetskim dešavanjima govorit će profesor dr. Alek Račić, Radojka Tmušić, pisac i Mihajlo Rabrenović, ekonomiste. Dobrodošli. Moja sam. Radojka, iako je, da kažem, period kada nema nekih dramatičnih promjena na ratištu, recite mi, imajući u vidu da Rusija ipak blago napreduje, prošle nedelje je 6 lokacija osvojeno, kako biste vi okarakterisali prethodni prilog? Što se tiče dronova? Možete, da, kako god. Pa, interesantno je da se dronovi sada proizvode u ogromnim količinama, a da ih na početku ove specijalne vojne operacije gotovo nije bilo u ruskoj vojsci. I ono što je karakteristično jeste da se armija menja i to je onaj kvalitet koji nosi sobom, kao i uvek, ruska armija koja u toku rata uči šta treba i kako treba dalje. Tako da ne radi po klišeu, nego po, neću reći baš svaki dan da menja neku taktiku, ali naravno da se ponaša onako kako to zahteva situacija što se tiče naoružanja sa druge strane. Svedoci smo da ovo nije specijalna operacija protiv Ukrajine, to je protiv nacista u Ukrajini, nego ovo znači sada konkretno napad cele zapadne hemisfere, to je zapadne Evrope zajedno sa Amerikom i ostalim pomagačima. I zato izgleda da ovaj rat ide polagano, mnogo sporije nego što oni koji nisu na frontu i oni koji nisu upućeni u sve. Želeli bi da se to završi brže, da ne izgleda kao da se tu sad, da se i vojska nalazi u nekoj pat poziciji. Nije to tako. Dobro ste rekli, osvojili su već nekoliko, nedavno, nekoliko naseljenih mesta. To kad kažemo naseljeno mesto, da, ali veoma je bitno kakva je geografija, kakav je reljef, da li je to neka kota koja je bitna za odbranu, napad i tako dalje. Rusija je, recimo, da napravimo jednu paralelu, pošto svi ipak očekuju neki proboj fronta, to mora doći do toga. Rusija je u
to je Sovjetski savez, kraj Drugog svjetskog rata, kad je krenula kontraofanziva, operacija Bagration. Oni su jurišali 60 km dnevno su prolazili. 60 km sovjetska armija je išla, razbili su čuvenu Hitlerovu armiju Sever. I kad se pročitaju svi podaci da je, na primjer, na front stizalo sve ono što treba za vojsku i da je u stvari ta ekonomska moć Sovjetskog saveza na kraju rata zajedno sa heroizmom i herojstvom Crvene armije, da su oni u stvari pobedili nacističku Nemačku. Bilo je dovoljno municije, dovoljno naoružanja, dovoljno hrane, dolazili su vagoni, kupatila, vagoni medicinski i uopšte. I znači, kad se skupi ta neka moć da se može tako krenuti, možda, ne možda, ja pretpostavljam, nisam vojni stručnjak, ali pretpostavljam da ne može ovako ostati i da će to verovatno biti negde na jesen pre kiša i pre blata, eto, u tom smislu. A još bih se jednom vratila na dronove. To je sada, može se reći, glavno oružje Ukrajine za terorističke napade na civilno stanovništvo. To je ono, znači, oni po gradovima gde nema armije, gde nema garnizona, gde nema vojske, oni gađaju škole, vrtiće, ulice gde se ljudi skupljaju i tu su dronovi zbilja ovaj, sad nešto novo u armijama, čak kad porede se pronalaskom baruta dronove. Šta će dalje biti sa dronovima? Mislim da će i Rusija i tu ovaj, već ima nadmoć u broju dronova koji su na liniji fronta, pa daj Bož da tako i ostane. A šta će dalje biti, vidjet ćemo i kada pogledamo prilog u kome je Zelenski dobio F-16. Сьогодні ми вшановуємо силу та майстерність наших людей, завдяки яким небо України залишається українським, тільки українським. Ворог не домінує і не буде домінувати в небі нашої держави. Так, з перших днів цієї війни, і так буде завжди. Російський окупант дуже сподівався знищити нашу українську авіацію та ППО, нашу спроможність захищати свою державу. Але українці цього не допустили. І це справжній героїзм, коли нашим воїнам повітряних сил довелось протистояти більшому повітряному флоту Росії, і Україна змогла досягти своїх цілей, змогла захищатись, змогла знищувати окупанта. Зараз новий етап в розвитку повітряних сил, Збройних сил України. Ми багато зробили для того, щоб українські повітряні сили перейшли на новий стандарт авіації, на західну бойову авіацію. Від початку цієї війни ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність у нашому небі F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F-16 і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери, ми цінуємо вашу підтримку. І бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам відчувати гордість українців, нашою бойовою авіацією,
і приносити Україні саме такі бойові результати. Слава повітряним Збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні! Героям слава! Iako je Zelenski dobio dugo očekivano naoružanje F-16, sela u Ukrajini i dalje stradaju. Gospodine Rabrenoviću, videli smo veoma potresne priloge. Pa svakodnevno imamo tu neki diskurs koji je ambivalentan o primirju i o eskalaciji sukoba, a vidimo da su ipak F-16 isporučeni Ukrajini. Iako znamo da su to milionske vrednosti, otkud je investicije za to? Pa znate kako taj deo kolektivnog zapada trudi se da obezbedi određene resurse, da ne padne ta linija ukrajinskog fronta, ali na drugoj strani veliki je broj zemalja koji učestvuju u svemu tome, a na trećoj strani znamo vrlo dobro da Ukrajina vapije za avionima savremenije generacije, međutim, evo sada oni to dobijaju na kašičicu. I najnovije vesti nam govore baš od juče, dakle, da će oni dobiti do kraja godine možda 15-20 tih aviona, a možda samo 10. A do kraja iduće godine, 2025. trebalo bi da se isporuči nekih možda 60-70 aviona ukupno. Tako da ostaje da se vidi da li će to biti isporučeno i nakon ovih novih američkih izbora, u zavisnosti od toga ko će sedeti u Beloj kući. To je, da kažemo, samo jedan od primjera ilustracija da je zapravo, meni se čini, ipak ta ukrajinska strana dezinvestirana. Naravno da to nije samo na bojnom polju, kako kaže, boj ne bije svjetlo oružje u srcu junaka, ali u današnjim tehnološkim uslovima činjenica je da se mora imati tehnologija. Tako da izgleda da jednom delu tih zapadnih zemalja odgovara da sukob tinja, da traje, ali da se ne razrešava. Onaj prvi prilog je isto interesantan, ilustrativan je kad je reč o dronovima, malo bih ga samo dopunio. Dakle, videli smo vrlo dobro da ta ruska strana iznosi svoje iskustvo da ti dronovi zapravo nisu naneli štetu tenkovima, a ona dama koja je na kraju priloga rekla, kaže, ova mreža štiti, da kažemo, tenkove od dronova, tako da ni oni nisu nemogući. Uvažena koleginica je pravilno istakla da oni to goloruko stanovništvo, građane, mogu zaista da nanesu ozbiljnu štetu, ali evo, vidimo da je to jedan od rivaliteta u zavisnosti od toga kakav je taj tovar, da kažemo, bombi koje ti dronovi nose. Tako da, tu se isprobava razno naoružanje, oslobađa se zapad i od nekog starog oružja. Ovo broj aviona koje je Ukrajina dobila nije dovoljan da se ostvari dominacija. I dalje videli smo, dakle, da bez ulaska od kuće do kuće, dakle, to tako se vodi pravi rat, da kažemo, avijacija ima jednu vrstu uvertire, a onda je, dakle, neophodno da se ide i da se, da kažemo, obavlja ta sanacija terena putem fizičke sile, putem pešadije. Tako da, novca ima, dokle će da ga ima, to je pitanje, izgleda da te slavine presušuju. Znamo da se Evropska unija dugo nadgornjavala da li će ili neće da pomognu. Znamo koliko je bilo isto tako velikih i teških, mučnih pregovora u Američkom kongresu između oba ta njihova doma. Na kraju se tu popustilo iz određenih razloga, ali pitanje je dokle će biti novca za ovaj jedan vrlo složeni sukob. Na drugoj strani imamo situaciju da, eto, određeni glasovi kazuju da Americi taj sukob ne odgovara, ali bar delu Amerike odgovara, to je taj vojno-industrijski kompleks koji izgleda da ima uticaj na političke strukture. Radojka, vi ste malo pre nešto htjeli da kažete, pa sad imate priliku ako želite. Evo, na primjer, to što ste rekli da delu Amerike odgovara, delu ne odgovara u ovom sukobu. Interesantno to da se sad počelo govoriti o nekakvom primjeri, o miru i tako dalje, što naravno ide kontra interesima Rusije.
Tu su najviše zainteresovani BlackRock i Monsanto, jer treba sejati, treba žnjeti, treba... Oni su kupili tu ukrajinsku zemlju, a sad na velikoj površini ne može ništa da se radi. I Kina se prva, ne baš prva, ali i ona se javila među prvima za primjer, je zato što i ona ima velike investicije u Ukrajini i njoj bi odgovaralo da se taj rat zaustavi, da ona nastavi tamo da dela. Ono, još jedno, ranije su se i savezi i ratovi vodili između sila. Međutim, sada trgovina dosta diktira i proizvodnja dosta diktira gde će se ratovati, a gde se neće ratovati. Tako, recimo, da preko Ukrajine prelazi gaz za Evropu, sad su oni to kao nešto zabranili i slično. Mnogo se trguje između neprijatelja. I to je nešto što je baš onako za priču i za analizu. A opet Rusija s jedne strane je sama i svaki ovaj vojnik koji ide tamo i ratuje. Kao prvo, ovo je verski rat. Jedna od jako važnih komponenata je verski rat i svaki taj vojnik je tamo umjesto našeg pravoslavnog momka iz Srbina koji... Mi smo platili skupu cenu i nama je ratova dosta, to je tačno, ali treba da znamo da se sada tamo lomi kičma starom poretku svetskom i da to sigurno će da košta života i života samih Rusa. A jedna od vesti koja je zaintrigirala svet je i to da je Mali prekinuo odnose sa Ukrajinom. Pet. Gospodine Račiću, pogledali smo prilog, pa mi interesuje... Mimo ovoga što smo imali prilike da čujemo, da li postoji neka pozadinska priča iza svega ovoga ili upravo ova izjava jedina koja je bila dominantna za ovakvu vest i na koji način bi ovakva vest mogla da dovede do promjena u svetu i da li su uopšte moguće promjene na svetu u skladu sa ovom vešću? Izjava je dominantna što se tiče Malija, ali suštinski je reč o pojavama koje se dešavaju već i koje će se dešavati sve češće. Dakle, vidite, Ukrajina je duboko na strani tog zapada, zapadnog sistema života koji nikako ne odgovara tradicionalnim vrednostima koje se propagiraju u zemljama, posebno muslimanskim. Tako da vi imate sad jednu situaciju da se čitav arapski svet okreće Putinu posle one izjave, pa kad ja budem prezidentom, ne budet roditelj jedan, roditelj dva, budet papa i mama. Dakle, njima to nikako ne odgovara, bez obzira što su oni druge veroispovesti. Dakle, svi koji imaju utemeljenje u svom društvu tradicionalnog tipa, jednostavno okreću se od zapada i pokušavaju da te moćne poluge, pre svega anglosaksonske obaveštajne zajednice, slome u svojim državama kako bi bezbolno pristupili, na primer, zemljama BRICS-a, ŠOS-a ili već ODKB Vojnom savezu. Tako da, ovo što se desilo u Maliju je samo jedan od primjera koji će u budućnosti da se dešava, zato što se svet menja. Vidite, tu ima i dosta licemerja koje je pomenuo ovaj čovek. Nije samo u pitanju Ukrajine, evo skoro je Viktor Orban opisao jedan slučaj koji ne znam zašto se u našim medijima više ne daje akcenat tome. On je posle odobravanja specijalnog viznog režima za Belorusiju i Rusiju, gde je građanima Belorusije i Rusije omogućio neometan ulazak i rad na teritoriji Mađarske, dakle potpuno protivno propisima Šengena. Praktično Mađarska, ja ne znam kako se ona i dalje tretira zemljama Evropske unije, kad osnovni vid nekog državnog uređenja, to je da prilagodite vaše spoljne granice zajedničkom sistemu, vi ih sada nemate, ima potpuno različit sistem, odnosno na ostale zemlje Evropske unije. Dakle, tu je dobio mnoge opaske iz Evropske unije, pa čak i iz Poljske. A onda je on Poljacima odgovorio, šta se vi pravite kad vi energente sve uvozite iz Rusije? U sred ratnog stanja vaši vojni kontingenti na terenu kompletno energetsku svoju situaciju snabdate iz Ruske federacije. Tako da to je tačno da neprijatelji međusobno trguju, ali tu se i vidi pokazatelj kakva će budućnost biti. Dakle, svi gledaju da se otrgnu tih stega anglosaksonske obaveštajne zajednice, što je jako teško. Tu imaju ubistava, atentata i sve što znamo iz prošlosti da bi mogla se dešavati. Onda su svi vrlo oprezni, ali svih se nekako plaše. Najbolje je tu da se nekako tim revolucijama reši situacija na terenu. Međutim, to niko više neće da radi. To je zastarela tehnologija. Otvoren sukob već postoji vojni. On je na teritoriji Ukrajine i Bliskom istoku. Dakle, suština je ista. Istiskivanje anglosaksonske obaveštajne zajednice sa tih područja gde su se duboko utemeljili.
U budućnosti ovaj primer sad koji smo videli, gledat ćemo češće, verovatno kad se budemo videli u sledećoj emisiji, bit će još neka država, ne samo Mali, ali otkud Ukrajina tu, ako je to bilo vaše pitanje. Pa vidite, po sistemu rada, Ukrajina je već članica NATO saveza i, ajde, Evropska unija ne može da bude zbog nekih propisa, ali u vojnom smislu jeste. Ona je čak toliko članica NATO saveza da je jedina koja na svom terenu ima otvorena dejstva NATO saveza prema nekoj trećoj strani. Čitao NATO savez, inače je napravljen kao nekakav otpor u sovjetskoj imperiji, sovjetskoj vojsci, koja je pravi pobednik Drugog svjetskog rata, i tu se slažem da nije bilo maršala Žukova i Crvena armija, ovdje bi bio Auschwitz na Savi i dan danas. Tako da, suština problema Ukrajine je što je ona vojno već u NATO savezu. Znači, kompletna pomoć od njih, vojska NATO saveza je tamo, ima više od godinu dana od kad je jedan kontingent onako nemačkih vojnika koji su upravljali onim nemačkim tenkovima uhapšen od strane vojske Ruske federacije. Rusi su otvoreno na televiziji prikazali da to nije bilo samo oruđe NATO saveza, konkretno države, nego su Nemci upravljali vozilima. Dakle, nisu bili unutra ukrajinski vojnici u tenkovima, Nemci. Od tog momenta tih pojava imate svakodnevno. Dakle, svakodnevno je prisutna vojska na terenu NATO saveza u Ukrajini. Prema tome, Ukrajina jeste po tim njihovim principima delovanja i ratovanja već članica NATO saveza, i od tuda je upletena u ove delatnosti u zemljama trećeg sveta koje sprovodi NATO savez. Dakle, njihovi obaveštajci moraju da se pokažu, prikažu, dokažu da bi postali integrativni deo NATO agenture, i od tuda su upletena u te delatnosti. Znači, njihovi interesi u Maliju, to bez veze, to samo u mašti može se priča kakve Ukrajina im interesuje u Maliju, ali njihova agentura i tekako mora da se dokaže u NATO savezu da bi bila u primjeni jedna doktrina gde su oni uključeno aktivno u tome, jer duboko u tim obaveštanim strukturama NATO saveza prema ukrajinskim obaveštajcima imaju veliki zazor, jer nisu sigurni da li su ruski ili nisu. Tako da uvek oni gledaju njih da provere na 100 načina, i otuda igra na terenu kao što su Mali i te zemlje trećeg sveta, da bi oni jednostavno prikazali svoju delatnost i namere koje imaju u budućnosti, jer nije tako retka ni pojava da se desi da je neko od ukrajinskih agenata bio vezan za rusku stranu, konkretno za FSB, pa ih onda NATO agentura oštro seče. Tako da u budućnosti će tu biti svašta, dešavati se, ali ono što je ključno za sve ove događaje je da tu vidimo jačanje zemalja koji su se okupili oko Rusije kao predvodnika otpora u svetu protiv te anglosaksonske obaveštajne zajednice, i dao sam vam i neke društvene detalje koji su bitni, kao što su LGBT propaganda i ostalo, što jako smeta konzervativnim zemljama na istoku, i jedan od velikih razloga što ljudi razmišljaju pragmatično, već umočujemo naše porodice, bre, kakav zapad. Tako da, mnogo ima tu razloga koji su doveli do toga da se jave ovakvi slobodarski duhovi kao vodilje u nekim narodima, kao što je bio slučaj u Maliju. Gospodine Rabrenović, jedan kraći osvrt na istu temu, ako biste mogli da nam date. Pa, svakako, dakle, da se svaka zemlja pojedinačno određuje prema nekim važnim pitanjima koja okupiraju našu pažnju, naše misli. Znamo, dakle, da je taj deo kolonijalnog zapada držao pod svojom šapom te afričke zemlje, eksploatišući njihove resurse, a da oni od toga nisu imali gotovo ništa. Sada se tamo javljaju pokreti suverenizma, i gde god postoje državne uprave od integriteta, one donose odluke u skladu sa nekim svojim stavovima, kako je uvaženi sagovornik pomenuo. Tako da ne iznenađuje me da jednostavno dolazi do jedne vrste diferencijacije zemalja u odnosu na to ukrajinsko pitanje. Potrebno je svetu da se vratimo principima međunarodnog prava, da se dijalogom za diplomatskim stolom rešavaju pitanja, a s druge strane svaka zemlja i gleda neki svoj interes, sa kim dobro sarađuje, od koga joj dolazi nekakva pretnja. Tako da mnoge te male zemlje sa radošću nadaju se uzletu ove grupacije koja je okupljena oko BRICS-a, da je jednostavno uz više, kako se to kaže, mogućnosti da cvetaju zaista svi cetovi, da bude više slobode, više ravnopravnosti, ali to je jedan proces koji će trajati. Svakako da kažem da to nije nešto što može da se brzo završi. Ja verujem da
će slika biti jasnija tamo krajem ove godine, kada se završe još neki izbori u Evropskoj uniji. Vidimo da i tu ima određenih pravaca odstupanja. Ne znam, veliki kamičak u cipeli je gospodin Orban ili ono što se dešavalo sa ovim premijerom sa slovačkim, na koga je bio izvršen atentat. Dakle, zaista, jednostavno, traži se jedna vrsta jednoumlja i ne preza se ni od čega da se do toga dođe, sve pod plaštom demokratije, sve pod plaštom ljudskih prava, tako da moramo da znamo da postoji puno različitih retorika, interesi vladaju svetom, ovo je vreme velikih zaoštravanja i mi smo svedoci da zapravo da je budućnost neizvesna i da će se o njoj odlučiti na način, tako mi se bar čini. Upravo ta neizvesna budućnost, kako vidimo, pokazuje i činjenicu da Trump ima izjave o zarobljenicima, ali i čestita Putinu. Pa znate. I'd like to congratulate Vladimir Putin for having made yet another great deal. Did you see the deal we made? Imamo još jedan prilog apropo svih ovih tema, to je razmena zarobljenika, odnosno But govori o tome koji je u prethodnom periodu takođe bio razmenjen, on je bio pod optužbama za trgovinu naoružanjem, pa hajde da vidimo šta i on kaže. Conflict. Gospodine Račiću, videli smo jedan vrlo intenzivan govor, pa šta biste vi rekli? Jeste, pa vidite, ti obaveštajni odnosi Sjedinjenih Država i Ruske Federacije su veoma složeni još od vremena Sovjetskog saveza. Skoro je Dimitri Peškov dao izjavu, mi smo sa CIA-om na liniji 0 do 24 sata. Prema tome, tu je vrlo malo nepoznanica među njima. Apsolutno se sve zna, svakom agentu se zna šta ruča. Međutim, vidite, ovo je jedan od problema koji je unutrašnji američki problem. Ovo sada što ste prikazali, to ljudi ne shvataju, trebalo bi to malo ja da pojasnim. Tamo je ozbiljan sukob između demokrata i republikanaca. Dakle, za samu suštinu života i bivstvovanja Sjedinjenih Država je vrlo bitno da republikanci dođu na vlast, jer su oni ti koji hoće da očuvaju državnu zajednicu gde je porodica osnova te države i to. A ovi demokrate naginju tim nekim novotarijama koje jednostavno rasturaju i Sjedinjene Države kao jednu jedinicu. Tako da, u samom obaveštajnom smislu, spremni su na sve. Dakle, videli su da oni ne poštuju ni svoj zakon, ni svoj ustav, pokradu izbore. Dakle, prave haos unutar Amerike. A zamislite kako se tek razulare kad izađu iz tih granica. Ranije, u neka srećna vremena, da ih tako nazovemo, nisu Amerikanci pravili takve probleme unutar svoje države. Nego tek kad izađu van Amerike, onda se razulare, vrše šverc, trgovinu raznim stvarima kojim nije dozvoljeno u američkoj državi, da je njihova poreska služba bila izuzetno jaka. Hapsila ih je i vrlo teško je na tim sudovima mogao neko da se opere bez obzira kakvi ima advokate ako se ogreši o državu Ameriku. Sada su demokrate to potpuno uništile. Dakle, još malo je nešto ostalo od tog pravoslavnog sistema, pa tako i od obaveštajnog sistema. Njihova obaveštajna zajednica je postala tajna policija Demokratske partije. Dakle, potpuno partijski obojena, više se ne vodi računa o interesima Sjedinjenih Američkih Država, nego da se prikriju krivična dela Bajdena, Bajdenovog sina, krivična dela Hillary Clinton, porodice Clinton, od kada je bila gradonačelnik tamo i pobila one silne ljude oko onih hektara u okolini Njujorka pa do današnjih dana. Dakle, obaveštajna zajednica njihova služi za potrebe Demokratske stranke. Iz toga proizilazi jednostavno obaveštajni rat kojim Rusi ne mogu nikako da izađu na kraj. Ne mogu da se slože od toga. Hapšenja ruskih državljana i hapšenja onih državljana koji su bili na liniji FSB-a. To se ranije nije tako radilo. Ti moraš da dokažeš nekome špijunski rad. Ovde je bez dokaza jednostavno došlo do hapšenja ljudi koji su patriote, rodoljubi, jednostavno su radili za svoj državni sistem, ali ne tako da narušavaju državni sistem Amerike. Videli ste da je ovde reč o nekakvim lažnim, prekršajnim i krivičnim delima oko kojih su oni procesuirani. Da su imali bilo šta tvrdo dokaza protiv njih, nikad ih ne bi pustili. Tako da je ovo jedna vrsta odmazde koja nije poznata u obaveštajnom svetu i Rusija je na to odgovorila time što je desio se slučaj Edvarda Snowdena gde su obavestili javno sve o tome i dali mu potpuno ne samo azil, nego jedan, to je mnogo više od azila da čovjek živi normalno i radi na teritoriji Rusije jer se borio za istinu i pravdu. Znači, jednostavno su ogolili taj negativan obaveštajni rad čitave anglosaksonske obaveštajne zajednice i ovo sada što se upravo desilo je prikaz kako američki svet koji je svestan tih grešaka izađe u javnost pa ispriča šta se dešavalo. I ugovor ovog čoveka, iako je Amerikanac, niste imali ništa negativno o Putinu i o Ruskoj federaciji, nego
nego jednostavno kritikuje svoj sistem koji bi trebao da se vrati na nekadašnje osnove koje su bile, ne može da se kaže, ajde i ole zdrave je možda najbolji neki način kad je mogla dođe do nekakve saradnje. Sjetite se samo kubanske krize, koliko je tu bilo obaveštajnih sučeljavanja, pa je na kraju ipak doneta odluka da se ne dovede do uništenja čovečanstva nuklearnim ratom, nego dajte nešto se podelimo, da bude neki hladni rat, da budu neke podele. Vidite, u današnje vreme to je nemoguće ako ne dođu republikanci na vlast, tako da i ja velike nade polažem na ovaj izbor u Sjedinjenim Američkim Državama, tada cela ova situacija može da se izmeni. Međutim, nisam veliki optimista zbog ove izmene koja se desila u Sjedinjenim Američkim Državama. To je isto vrlo vešt obaveštajni rad te negativne zajednice. Znači, žena koja nije Belkinja, kandidat za predsednika, sasvim logično je da će pobediti na izborima i mislim da je jedina Trumpova šansa da se udruži sa Robertom Kennedyjem i da prikaže rezultate njihovog rada u budućnosti i unapred. To se inače ne radi, ali ovde ako kampanja ne bude išla u tom pravcu, bojim se da će Kamala pobediti. A da su nemiri uhvatili Veliku Britaniju i da je haos na ulicama Liverpoola, kao i scene gde migranti tuku Britance, možemo pogledati u sledećem prilogu. Britanci su upali u hotel sa migrantima, međutim, vlasti Velike Britanije daju instrukciju policiji da reše taj problem na bilo koji način. Gospođo Radojka, videli smo scene koje su veoma neprijatne. Recite mi, da li vam se čini da je Evropa na kolenima gledajući sve ovo? Pa, da li je na kolenima, moralno je ona, ona je moralno već pala, što se toga tiče. Imate tamo baš ovaj kod Dostojevskog ćete naći, kaže, anđeo nikad ne pada, Sotona je pao i ostao da leži, a čovek pada i ustaje. Trenutno sva Evropa... A gde je pao? Jer se sećate gde kaže da je pao? Gde mu je mesto pada, palog anđela? Da. Na planetu Zemlju. Zato dobro. Su da možda sad, ako da, već se pozivamo na književnost, pa čisto da završi misao. Da. Posto, eto, možda tu je argumentacija opšteg pakla i haosa sa kojim se suočavamo da. Kada se poveže Evropa sa književnost. Evropa moralno leži, nije nikad nešto mnogo ni ustajala, izgubila je svoj kredibilitet i htela je da bude dobro pa da primi te migrante kao sad će ona njima pomoći, koliko je tamo spavača, koliko je ćelija, kako obaveštajnih, tako i terorističkih, to će tek vreme da pokaže. I mislim da će platiti skupu cenu koju su između ostalog i zaslužili. Dokazano je da je u oktobru prošle godine engleska agentura, da tako kažem, obučavala i organizovala onaj teroristički akt u Izraelu, posle čega je počeo sav ovaj napad na Palestince, da je evo sada u Teheranu ova raketa što je pala, pa se vrši analiza, izgleda da je to iz Kaspijskog mora, tu Azerbejdžan ima vrlo mutnu ulogu. Kad je u Azerbejdžanu bio Raisi, on je trebao da ide da, na drugo mesto da otkrivanje ne znam nečega, a ovi su toliko bili uporni da ne ide, nego da ostane, da se još isprati jedan događaj u Azerbejdžanu. I kad su se vraćali, svi helikopteri su se vratili, a Raisijev je pao. Znači tu, a u Azerbejdžanu, Englezi imaju, ovo sve pričam zbog Engleza, a tamo oni imaju najjaču svoju agenturu. Oni agenturu nisu dirali, znači sada uglavnom Amerikanci barem kažu da dovoljno elektronsko špioniranje i tako, znate. Evo sad, da samo se moram sa dve, tri reči o Maliju da kažem. Zašto Mali? Izvolite. Zato što je sigurno ukrajinska, bilo agentura, bilo vojna lica su umešani u onaj stravični poraz čeveka, ove privatne kompanije Wagner. Kada su izginuli tamo u borbi sa Tuarezima, 80 ih je valjda poginulo i bila je stvarno i peščana oluja i tako, ali očigledno je da su tu umešani prsti obaveštajne službe i terorističke službe Ukrajine. Zato se javlja ovaj lepi čovek, baš sam ga gledala onako lepi kao lutka. I tu je, sad da se vratim na Englesku i na Evropu koja u sebi ima mnogo migranata.
Pričao mi je čovek koji je bio nedavno u Nemačkoj na jednoj specijalizaciji, a bio je recimo pre, ne znam, isto nekog doba, ne može da veruje da je to isti onaj grad u kome je pre bio. Da ne možete spokojno da idete ulicom. Ja ne kažem da su to divljaci, nema većih divljaka od nacista. Nije mi žao ni malo u tom smislu. Znači, Engleska je toliko zamrsila ratova, ljudi poubijala i ja ne kažem sad neka i oni ono što kažu crko da Bog da, ne govorim u tom smislu, ali su sami doveli sebe u tu situaciju da sada moraju da čuvaju svoj kućni prag. Ja želim da se i dalje bore za svoj kućni prag. Dobro, nisu sami, nego vidite njihova država kako reaguje. Ako ste gledali pažljivo ovaj snimak, videli ste da engleska konjica, znači, napada svoje građane. Gde vam je engleska konjica da napadne migrante kad su pravili neka? Nema nigde na snimku, to je samo jedan bitan detalj. Vidite, mi smo ovde dosta pričali izvinite, o tom Marakeškom sporazumu da vas prekinem, koje je potpisala naša država. Mene, izvinite, ja nisam rekla da oni sami ovo ili ono, nego su toliko zla učinili da su zaslužili nemir u svojoj državi. Ništa drugo. Ja samo mogu da kažem izvolite, da je ovo da. Veliki test za novu imenovanu izabranu vladu, gospodina Kira Starmera, da su to problemi, ja bih rekao, nasleđeni iz prethodne perioda, da je okidač za ove sukobe bilo da je jedno 17-godišnje dete u dvorištu škole plesa tragično ubilo troje dece i da je negde se proširilo putem društvenih mreža da je to neki migrant učinio. Onda je data neka vrsta demantija da on je rođen u Britaniji, ali da su njegovi roditelji poreklo migranti i tu sada jednostavno kvri kao u nekom loncu gde jedan deo društva, naročito ovi desničarski orijentisani, interpretiraju da su za neke probleme u Britaniji krivi ovi koji su pridošlice. I sad je to jedan veliki izazov kako će britansko društvo da se organizuje sa takvim napetostima. U pozadini svega toga su ekonomski problemi i jednostavno mora da Britanija pronađe svoje mesto nakon izlaska iz Evropske unije, kako će se priključiti tom globalizovanom svetu. Njima je u tom nekoj vrsti globalizacije Britanije nakon izlaska iz Evropske unije otežalo položaj COVID, otežao im je položaj ovaj sukob između Rusije i Ukrajine i zaista sad njima nije lako, a s druge strane tamo su građani navikli na jednu vrstu visokog standarda i takozvanog individualizma da okrenuti sa svojim potrebama. Zdravstvena zaštita loše funkcioniše i jednostavno ti migranti njima zapravo baraju nadnice, najamnine, cenu rada i tu ima, s druge strane, ima i etničkih netrpeljivosti. Na kraju krajeva treba reći, to je zemlja od 68 miliona ljudi, moguće je statistički svašta da se dešava, ali svakako sa tih meridijana smo ipak navikli na neke vrste većeg nivoa funkcionisanja države, pa eto, nadajmo se da će da reše te probleme u nekoj budućnosti. Jedno su nade, a drugo su činjenice. Jest. Selimo se na Bliski istok, gde se situacija zahuktava. Gospodine Rabrenoviću, od počinjenja sukoba u Gazi imali smo veoma veliki broj tačaka u prostoru i vremenu koji su mogli da budu okidači za širenje ovog sukoba, pa čak i opšte planetarno. Ovaj sad trenutak je jedan od tih. Šta po vašem mišljenju ova situacija predstavlja i da li je moguće da će se realizovati tvrdnje da u naredna 24 sata do 48 sati možemo da doživimo eskalaciju ozbiljnih razmera i možda zapaljivost drugih lokacija na Bliskom istoku koje bi bile uključene u ovaj sukob? Čini mi se da zbog interesa koji su na strani Netanjahua, lidera Izraela, on pokušava sve što je njemu na raspolaganju da učini, da uvuče sve američke države u ovaj sukob i time da produži neku svoju vladavinu. Njemu ne odgovara primjer, njemu ne odgovara padanje tenzija. Tako da, eto, jedna vrsta zaista velike provokacije ubiti pregovarača od strane Hamasa, koji je bio vrlo umeren, čija porodica je 10-15 ljudi stradalo prethodno u tome, zaista je jedan presedan svoje vrste. Tako da on jednostavno, Netanjahu jednostavno ide za sopstvenim ciljevima. Treba podsjetiti da su protiv njega i ozbiljni krivični postupci pokrenuti pre ovog sukoba. Njemu eskalacija ide na ruku, međutim, sve američkim državama ne ide. Međutim, činjenica je da su Jevreji vrlo uticajni
u tim američkim državnim krugovima. Tako da sve je to ispreplitano i kad govorimo o Americi ne možemo, složio bih se sa profesorom iz Velike Britanije, da ne možemo govoriti o jednom centru moći. Tako da jednostavno tu su sada konkurentske ideje koje se prepliću, a s druge strane Netanjahu zaista pokušava u jednu vrstu iznudice da dovede se američke države. Mislim da bi bilo jako mudro i od strane SAD-a da se uzdrže od eskalacije. S druge strane, pa zaista Iran da je do sada hteo da se uključi direktno u sukob, imao je 100 povoda. Međutim, oni su već nekoliko puta se uzdržali, osim jedne kratke intervencije kao jedna vrsta odmazde, ali Iran deluje preko svojih proksija, to su Hamas, to su još neke te strukture. Tako da Iranu odgovara jedna vrsta rivaliteta i tenzije u tom regionu. Najveća žrtva u svemu tome su, nažalost, Palestinci i jedna vrsta licemerja međunarodne zajednice u kontinuitetu da neke zemlje blokiraju da se tamo oformi ta država. Tako da takvih žarišta ima mnogo, ali taj sukob zaista ima potencijal teorijski gledano da se proširi u sukob ne samo regionalnih, već i širih razmera, ali nadamo se da će mudrost državnog rukovodstva Irana i ovaj put prevladati, jer jednostavno emocije nisu dobar mehanizam za donošenje odluka. Hvala. Imamo još otprilike minut i po dva, gospodine Račiću. Da li biste vi dali komentar? Pa, vidite, ovdje ima dve strane medalje. Jedna strana medalje je uticaj te anglosaksonske obaveštajne zajednice. Nekako se zaboravlja da je organizacija koja je najviše dobra donela Palestincima bila PLO i Yasser Arafat. To niko više danas ne pominje. Ova deca tamo koje se rode ni ne znaju ko je Yasser Arafat. On je prilikom nekih boravaka ovdje kod nas u vreme bivše Jugoslavije, mislim da je Tito već umro, iznao sumnju o tome da je Hamas napravio ili Mosad ili anglosaksonska obavještajna zajednica da bi se istisnuo PLO iz naroda. I posle po reakcijama Hamasa na terenu vidi se da su oni imali ozbiljnu obavještajnu podršku sa strane. Ovo sada što se desilo, postoji nekih dokaza da je ipak ta anglosaksonska obavještajna zajednica učestvovala u pripremanju Hamasa za incident koji je doveo do reakcije Izraela, tako da je sve u prethodnom periodu što se desilo bilo po nekoj pronicljivosti, upravo onako kako je Yasser Arafat pretpostavio da će da se desi kad bude došlo do gašenja te države Palestine u pojasu Gaze. U ta stara vremena, i mi smo čak ovdje učili kad smo se bavili međunarodnom politikom, da je obala ispred Gaze bogata naftnim rezervama, pa da je to velika opasnost, da će nekome to biti zanimljivo. Tako da sama suština ovog sukoba se prenebragava, on je pripreman odavno, jedino je potencijal sukoba na Bliskom istoku takav da mogu da izazovu svetski sukob i to je najveća opasnost. Inače, još od vremena krize na Golanskoj visoravni pa do današnjeg dana se znalo da će Izrael kao država pokušati da osvoji te teritorije. A o potencijalu sukoba i mira ili primirja gledajte nas i dalje u aktualnostima. Ovo bi bilo sve za večeras. Prijetno i doviđenje.